To što vidite, vide navijači kada igrači dolaze na teren. Dakle, prilike odanda ne da kreću, idu ovim tepihom i onda kreću lagano ka stadionu. Ima ih koji mogu sebe da vide ovde. Dakle, imamo, koga imamo od šampiona? Imamo Karaceva, imamo Novaka, imamo Bautistu, imamo Marija. I to bi bilo to. Četiri igrača koji su osvajali turnir su došli ovde, Karacev već ispao. Što dama tiče, dame su završile prošle sedmice, Ostapenko je pobednica. Ajmo sad da uđemo u hodnik i da vidite kako se dolazi do samog terena. Dakle, sada zamislite da ste igrač. Hello, sir. Ovo da se prolazi. Kako bi volao da idem ovuda, da imam torbu stari umjesto mikrofona, znaš kao. Cijel zid je ovako u tom znaku. Evo ga, prvi pobednik 93. Karel Novaček. Sledeće godine je 30-godišnjica kako se ovaj turnir održava. Uvek je imao jako lepu tradiciju i od početka zapravo bio vrlo jak turnir. Pazi, ovdje imaš mali stepenik. Eto. Dame su se priključile nešto kasnije. Evo, opet imamo po godinama ko je kada osvajao. Žestina je tada totalno dominirala. Vidi frizuricu. Pamtila je. I vidi bubuljičicu. Pamtila, mati. Dobro. E, vidiš, ovde već pustio. Vidi, samo Federer je nam, samo njih gledamo kako prolazimo ovde. Evo ga, Rafa gladan. Rafa je krenuo da žvaće malo. Kod dama, naravno, Žestin. To ono je ponovo malo rođe. Evo je Dementijeva. Kakav je ona servis imala. Mislim, kakav, loš, ali dobro, bila odlična igračica. E, ovo već ume da servirate kako. Evo je Venus. I onda dolazimo do jednog dečačića koji je imao 21 godinu. Znači, dakle, ne pone 22 kada je svoj ovaj turnir vidi. Svi su imaju buljice neke ovde, možeš da... Da, pa dobro, klinci bili svi. Venus, Novak. Evo je Karolina. Viš kako oni ovo drže, ove pehare, nije baš jednostavno. Dosta je težak. Potežak, potežak. Potežak. Evo, dovde dolaze, zapravo dovde mi dolazimo i ovde izlazimo, ali igrači nastavljaju. Oni odavde izlaze sa terena, daju izjave i idu ka slačionicama. Ali kada ulaze na teren, nastavljaju, idu ovde. Tako da i mi nastavljamo ovu našu turu. Evo ga ponovo rođe 12. pa Kvitova. Evo ga Nole sa najkraćom frizurom koju je imao ikada u karijeri. Mislim da mu je to taj rekord. Venus. Sada više nemaju bubuljice, sad su već umatorili ozbiljno. Ovi turnir je, naravno, osim što je imao naravno sjajne pohvale, imao i kritike. Bilo je tokom godina raznih nekih situacija kada su, zbog politike, nažalost, vlade nekih zemalja pravile problem i nisu dozvoljavale svojim igračima da igraju. E, sad je ovaj onaj deo gde se nalaze i kamere. Tako da je malo sređeniji i kao što vidite sa lepim ovim svetlima, osveten. I igrači dolaze dovde. Ranije su se prespuštali, ja kad sam bio davno prvi put u Dubaju, išli su ovuda. E, onda su to sad ukinuli, sad su promenili, sad se ide ovako, ovuda, do ovde. Dakle, zona 5. I ovde ste izlazili na teren. Sad ćemo tiho, pošto se već igra u ovom trenutku meč. Eto, da ste igrač, veliki ili igračica, šetali bi ovuda. Ovako. Daj što daš.